Ja bih za početak pozvao publiku da dođe i da nas podrži. Mi smo, nažalost, u prethodna dva domaćinstva izgubili utakmice, što je, ja mislim, malo tipično, jer stvarno se ne sjeća da je KK Pirot nekada vezao dva poraza na svom terenu. Dolazi nam jedna mlada ekipa koja možda na prvi pogled nema mnogo iskustva, ali svakako da to kroz mnogo trčanja i mnogo uz dobar skok nadoknađuju svo to neiskustvo. Nadam se da smo mi sad posle ove utakmice u Arilju u jednoj dobroj seriji. Nažalost, u prethodnih nekoliko utakmica nismo imali ni sreće, možda nekada ni pameti, ali eto sad, nadam se da smo dobili taj neki pozitivan impuls na prethodnom gostovanju i da ćemo uhvatiti pravi ritem u nastavku prvenstva. Mislim da je ekipa Konstantina ima jedan zavidan kvalitet i mislim da će publika imati prilike da uživa u